Mislim da je gospodin Putin bio više nego otvoren i iskren. Iskreno je podržao sve težnje Srbije da se što pre nađe u Evropskoj uniji i otvoreno je rekao da obzirom na prirodu veza koju imamo među sobom, da je to i nacionalni interes Ruske Federacije. Oko drugih pitanja, kao što je pitanje NATO, izjasnio se na drugačiji način. Ono što je meni ostalo najviše i što će da me vodi u razmišljenjima o tome kako dalje je stav gospodina Putina da mi sami svoju sudbinu biramo, da mi sami biramo svoj put, da mi sami određujemo šta je za Srbiju i njene građane najbolje, ali da će Rusija uvek otvoreno da nam kaže ono što o tome misli. Ukoliko mi budemo ušli u NATO pakt i ukoliko NATO pakt bude odlučio da razmesti rakete vezano za raketni štit, da ćemo mi od toga momenta biti u situaciji da Rusija, koja NATO pakt doživljava kao opasnost, kao mašineriju koja je uperena protiv Rusije, biti prisiljena da svoje nuklearne potencijale usmeri na našu teritoriju. Istakao sam i pitanje vojne neutralnosti Srbije, rezoluciju Srbije o vojnoj neutralnosti, kojom ona zapravo proglasila svoju vojnu neutralnost, predložio Putinu da se prenese u Rusiji, da bi možda i Ruska Duma mogla da da neku vrstu međunarodne verifikacije tog našeg statusa kroz neku svoju rezoluciju o prihvatanju naše vojne neutralnosti. I istakao naravno da je naše duboko uverenje da je većina građana Srbije protiv ulaska Srbije u NATO pakt. Drugi konkretan predlog koji sam uputio gospodinu Putinu za razmišljanje je proširenje saradnje ne samo u energetici, već pre svega u automobilskoj industriji. Predložio sam mu, imajući u vidu da danas nije moguće izvoziti automobile bez carine na tržište Ruske Federacije, da nam njihova vlada odobri jedan kontingent za izvoz automobila na njihovo tržište. Mi bismo njima odobrili recipročni kontingent, a takođe za uzvrat bi predložio vladi Srbije i Fiatu da Ruska Federacija preko neke svoje kompanije bude suvlasnik u Fiat automobilima Srbije. Što se tiče Južnog toka, bili smo vrlo jasni, spremni smo za ekonomsku saradnju sa Rusijom, želimo saradnju u oblasti energetike, ali ne pristajemo na onaj odnos koji je karakterističan u ovom trenutku samo za našu zemlju. Mi smo jedina država potpisnica projekta Južni tok koja je manjinski partner sa Ruskom Federacijom.